Pozdrav svima ljudi, dobrodošli na kanal Zlabo, posle dužeg vremena snimamo Wall Ride. Tu je moj drug Tole. Javi se Boki. Ajde, nismo dugo igrali dalje, ti pokažem. Ajde, te naučim be, više stvarno ni u redu. Objasni neke stvarčice, I'm ready. Dođi vamo, moco. Sad ćete vidjeti ljudi kako se dere. Vidite neki... Ovaj ćemo. Ovaj gasi ljudi, 100%. S ovim ću da ga oderam garan, vidite, vidite još ovu boju. Garan. A? Ma možeš da uzmeš što hoćeš, dobijem te lagano i... Vidi ovo, imam 200.000, dakle bre 200.000. O ljudi, od kada nismo vozili, ne znam ni koliko imam para na računu. Sad čuvaj baš. Ajde Boki, džabe ti, džabe se sad tu. E si uzao isto motorče, a? Ha, zesnuo sam te, vidi šta je motor, gledaj ovo. Šta si uzao? Vidi, vidi. Ima i taj jedan. To ne je veliki, brzi, najbliži. Auuu, a sam se ja zakucao u zid. Daj, Bogdino, nisam provalio. Još gledam gde ovde ti između, rekao je li si normalan? I ono se ipak ja zakucao. Bežiš mi, Morsone. Au bre, kakav je Wall Ride ljudi, ne brde, ovde nema Wall Ride-a još. Šuvek ima. Mislim da ovde nema uopšte Wall Ride-a. I ja mislim da nema. A ljudi, izgubit ću opet. Znači, zajebo me Boki, ni mi rekao da treba prođe kroz sredinu. Pujebem ti sunce. To ideš pod mač. A ljudi, kad on stigne postavi bombe, ovo stvarno ni u redu više. Dakle mu više ovih. Čekajte, a evo je. Tako je, moco vidio se. Ne, a vidi me i uletim na nju. Puje. Kaka sam ja budala. Sad si na roko bombice koliko želiš, a? Ne, samo 3. Koliko si drugova stavio ti uopšte, ne bih? Ja bih rekao jedan. Aaaa... Fuuu, ali ovo zajebano sad, šta je bro? Ustim ti ti jedan od ono što je zajebano. U ljudi, šta je bro ovo? Ajde stani Boki, nemoj dobijem DNF posle dužeg vremena. Neće. Nema te bre nigde, gde si nesto? Kako? Šta je bro, kakvi su bre ove lopte bre, šta je bro? Au, koja mapa ljudi. Prošao sam loptice, ali... Ne bre, sad pa gde si sleteo, jebem ti. A video sam ga tamo, ljudi, eto vidite gde sam ubio. I opet sam sleteo, vidi gde je bilo. Jebem ti igricu glupo.
Mato je po vodi lako. Ovo se mato što vodi je. Jao, daj. Pobeda, ljudi, da li će biti da mi se ne vredi, da vidimo tu. Ali pobeda je pobeda. De neće si lud. Dobit neće. Nemaš mogu. Nemaš vremena ti. Nemaš vremena. Ljudi, opet. Opet da vidimo tu. Da li je moguće ljudi, 10 sekundi, možda stignem. Nemaš vremena ti. Ajmo. Samo da vidimo cilj. Nemo. Ljudi, ponovo, kralj, tako je. Kraljina. A, ljudi, ovo stvarno nije u redu, znači... Znači... Stvarno nije u redu. Znači... Dobro. Pfih! Ja, bam. Guma. Nastavlja se tradicija, ljudi, šta da vam kažem. Zlaja poštuje tradiciju. Ne bežim od tradicije, evo, lajki od mene. To bi bilo to, ljudi, za ovu epizodu. Vidimo se u nekoj od narednih. Pozdrav! Pozdrav, ljudi.